Završena četvrta ambasadorska konferencija. Gost dnevnika je ministar spoljnih poslova Srbije Vuk Jeremić. Dobro večer i dobrodošli u dnevnik. Dobro večer. Pa. Gospodine Jeremiću, koji su zaključci ove konferencije za početak? Pa, pre svega treba napomenuti da svi ambasadori Srbije iz svih delova sveta proveli su dva dana u Beogradu, imali su prilike da razmene mišljenja i da čuju iz prve ruke instrukcije od državnog rukovodstva na čelu sa predsednikom šta su nacionalni prioriteti u jednoj izuzetno turbulentnoj godini koja je pred nama ne samo za Srbiju već i za ceo svet. Ovo je definitivno vreme transformacije u svetu. I kada dođe do takvih transformativnih trenutaka, a uzrok je svetska ekonomska kriza, tada mala zemlja kao što smo mi, za takvu zemlju je od esencijalnog značaja da dobro razume, da prepoznate promene i da krene u susret događajima. Tako da će diplomatija u 2011. godini biti u neku ruku na braniku ostvarenja tih nacionalnih prioriteta u jednom dosta, tako da kažem, turbulentnom svetu, svetu previrenja, a ti prioriteti ostaju isti i oni su Evropa, Kosovo, region i ekonomska diplomatija. Upravo kad ste to pomenuli, prvi cilj spoljne politike je Evropska unija. Sljedeći prioritet pomenuta je odbrana interesa Kosova. Do sada smo obavezno slušali, da kažem uvek smo slušali i Evropa i Kosovo. Da li se tu nešto promenilo? Da li je ovo pitanje retorike ili... Pa to što je svet u previranju ne znači da se vaš nacionalni interes menja. Naš nacionalni interes se nije promenio. Juče je predsednik jasno apostrofirao Evropu kao naš strateški cilj. U 2011. godini, kada kažemo Evropa, to će mnogo više značiti naš kapacitet da sprovedemo unutrašnje reforme. Čuli smo malo pre, restitucija je jedan od tih zahteva. Dakle, bit će mnogo posla za institucije ove države u okviru same zemlje, a posao diplomatije će biti da predstavite reforme koje ja verujem da ćemo uspeti da uspešno završimo, dovršimo, da ih predstavi na način da se postigne sledeća stanica, tako da kažem, u našem evropskom procesu, to je sticanje statusa kandidata. Kada je reč o Kosovu, tu nije došlo do bilo kakvih promjena. Naš cilj ostaje isti, postizanje kompromisnog rešenja, a ono ne može biti rezultat nametanja i zadatak diplomatije će biti da nastavi sa svim onim aktivnostima koje je imala i u prethodnim godinama da se do jednog takvog međusobno prihvatljivo kompromisnog rešenja dođe. Što se tiče izveštaja Dika Martija o trgovini organima na Kosovu, posle tog izveštaja čule su se prognoze da bi to moglo da zaustavi nova priznanja nezavisnosti. S druge strane, pre dva dana je Katar, je li tako, priznao nezavisnost Kosova. U kojoj uopšte meri izveštaj može da utiče na stav zemalja da priznaju Kosovo ili ne? U svakom slučaju, naš zadatak diplomatije će biti da u 2011. godini angažuje sve raspoložive snage kao i do sada na ograničavanju broja priznanja. Mi smo do sada u tom poslu bili daleko uspešniji nego što je to iko očekivao. Mi ćemo s tim poslom nastaviti i u budućnosti. Isto tako, trudit ćemo se da blokiramo pokušaje učlanjenja Kosova u međunarodne organizacije, jer to je jedan važan preduslov postizanja kompromisnog rešenja. Ali kada je reč o izveštaju Dika Martija, ja bih to posmatrao u jednoj drugoj ravni. To su zastrašujuće optužbe koje moraju do kraja biti ispitane. Da bi one bile ispitane, potrebno je sprovesti u delo kredibilnu, ozbiljnu međunarodnu kriminalističku istragu. I ono što će institucije države Srbije raditi po tom pitanju je da do takve istrage i dođe. Istina u slučaju trgovine organima mora izaći na videlo, ona ne sme biti gurnuta pod tepih i nastavit ćemo da činimo sve da do takvog ishoda i dođe. Pomenuli ste, odnosno znamo za četiri stuba spoljne politike Evropa, Sjedinjene Američke Države, Rusija i Kina. Da li će možda peti stub negde tu da se pojavi, odnosno pokret nesvrstanih, ako se ne varam, pola veka postojanja se obeležava ove godine? Naša spoljna politika je politika kontinuiteta kada je reč o prioritetima, ali isto tako i kada je reč o stubovima
na koje se naša politika oslanja. Znači, neće doći do kreiranja novih stubova, ali istina, 2011. godine je 50. godišnjica od osnivanja Pokreta nesvrstanih. Ja mislim da naša zemlja ima razloga da bude izuzetno ponosna na svoj istorijski doprinos osnivanju i radu Pokreta nesvrstanih, i on će biti proslavljen 50. U septembru 50. godišnjica će biti proslavljena u Beogradu. Mi nismo član Pokreta nesvrstanih, nemamo nameru da postanemo član Pokreta nesvrstanih. Egipat, koji je trenutni predsedavajući, će predsedavati tim sastankom u Beogradu. Srbija će biti domaćin, ali ono što treba imati u vidu je da Pokret nesvrstanih danas obuhvata 2/3 čovečanstva. Mnogi od tih zemalja su izuzetno i dobri prijatelji, a i zanimljivi ekonomski partneri ove zemlje. Učinit ćemo sve da kroz taj skup osnažimo veze sa tim zemljama. Mislim da će to biti od obostrane koristi, kako za te zemlje, tako i za Srbiju. Ne samo za Srbiju, već i za sve druge države naslednice bivše Jugoslavije. Dakle, to će biti jedan veliki skup. Značajno je to što smo uspeli da dobijemo organizaciju tog skupa u Beogradu, iako nismo niti imamo nameru da postanemo član Pokreta nesvrstanih, ali mislim da je važan jubilej koji treba obeležiti. Hvala vam najljepše na gostovanju u Drugom dnevniku. Hvala vam.